Generacijama unazad svaki prvi čas latinskog jezika, pošto im je to nov predmet, počinjem izrekom sine labore nihil. Za one koji su davno učili latinski, ništa bez rada. Ovo me društvo svakodnevno demantuje, ali ja ne odustajem. Odatle ja u ovoj priči kao homo politicus. I iz svega što smo čuli, videli smo da je pitanje problema u obrazovanju u stvari zahteva da se stvari sagledaju šire. To nije samo problem lokalne vlasti. To je pitanje opstanka ovog društva, to je rezultat nezainteresovanosti aktuelne vlasti u Srbiji u prethodnom periodu. Zato 17. decembra imajte na umu da se radi o vašoj deci, deci koja zaslužuju da se školuju, da odrastaju u humanom društvu. Vratimo zajedno prave vrednosti, koje polako, ali sigurno nestaju. Ne kažem da ih nema, jer upravo mi, prosvetni radnici, uprko svim uniženjima od svoje prosvetarske misije, nikada nismo i nećemo odustati. Čak i u onom trenutku kad je logično da se zapitamo kako opstati od plate do plate. To za nas nije samo zvanje, to je zanat koji mi obavljamo sa puno ljubavi i sa puno požrtvovanja, da, kažem, prevazilazimo i lično pitanje opstanka. Nažalost, ima nas sve manje. Mladi danas odustaju od ovog poziva jer su realniji od nas koji smo želeli da sledimo svoje nekadašnje profesore, nastavnike, učitelje, da stojimo ispred 30 đaka u učionici i prenosimo im znanje i ljubav, da im budemo lični primer i da verujemo da stvaramo generacije koje će nositi ili na kojima će počivati ovo društvo. A mi se i dalje borimo da obrazujemo i podižemo nove generacije u nadi da su to oni koji će u ovom društvu ostati i imati mesto koje zaslužuju. I na kraju iskoristit ću priliku da vas pozovem na tribinu, čija će tema biti kriza u obrazovanju u Srbiji i putevi prevazilaženja, a koja će se održati 26. novembra u 15 sati u konferencijskoj sali hotela Analux. Uključite se, važno je. Radi se o vašoj deci, radi se o našem društvu, radi se o opstanku obrazovnog sistema u Srbiji.